Povodom Međunarodnog dana dece, 1. juna, četvrtu godinu zaredom, mališanima iz mesne zajednice Nova Mala, a u okviru projekta Srećna i zdrava deca, koji je finansiran sredstvima iz lokalnog plana akcije za decu Pirota, dodeljuju se bicikli. Bicikle su podelili gradonačelnik Pirota Vladan Vasić i koordinator projekta Maja Antić. Hvala mesne zajednice što ima ovako divnu akciju. Četvrta godina zaredom, prve godine 5, onda po 10 bicikala. Najsrećniji sam što sam čuo da su deca odlučila ko će dobiti bicikl. Dakle, oni koji su dobili, njima najpotrebnije je bicikla. Uživajte, igrajte se. Drago mi je što iz lokalnog plana akcije za decu imamo i ovakve akcije gde širimo dečji osmeh, što nam je svima cilj. Rastite lepo, pa da i vi delite bicikle deci iz Nove Male i da ih ima puno. I hvala vam na svemu. Drago mi je što smo se i ove godine, kao i proteklih 3 godina, okupili na ovom mestu da podelimo deci bicikle. Projekat Srećna i zdrava deca je već tradicija koja svake godine se održava. Drago mi je što su deca srećna, što uradimo nešto da vratimo njima osmeh na lice. Ipak su deca ona koja su naša budućnost i deca su najbitnija. Projekat je podržan kroz lokalni plan akcije za decu grada Pirota i drago mi je što je grad prepoznao ovaj projekat i što nas svake godine podržava i što ćemo svake naredne godine sve bolje i sve lepše organizovati ovu manifestaciju. U ime sve dece se zahvaljujem i dečice, lepo se provedite. Ovaj gest znači deci, ali i roditeljima. Nikodina je najmlađi učesnik ove manifestacije i dobila je bicikl. Koliko vam znači u ovom trenutku? Presrećni smo stvarno, nismo očekivali, ali smo presrećni. Bez podrške grada ovaj projekat ne bi mogao da se realizuje, rekla je koordinator projekta Maja Antić i dodala da će se truditi da i u narednim godinama izmame dečije osmehe dodelom bicikli, jer deca su ukras sveta, a svet bez njih ne bi bio osvetljen osmesima.